Igram se. Gordana Goca Vekić. Igram se življenja. Malo ja izigravam život, malo on izigra mene. Budem dete, obučem mu najlepšu haljinu, on skoči u paru i isprlje. Zaigramo šaha, matira me. U posljednjem deljenju dobijem odlične karte, on odluči da promeni igru. Pa, čoveče, ne ljuti se, kockaj se i u ruskom ruletu metak nekada izgubi. Sutra svakako nije zagarantovan. I dobro jutro onima koji još nisu pokrenuli mašineriju zvanu dan. Plićak, forma, obrazovanje. Davanje na značaju sitnim ribama koje služe samo da one druge načine ajkulama. Ne umem ja da žmurim. Oduvek sam u toj igri virkao na jedno oko. Nekako volim da znam šta mi se iza leđa dešava i ne volim da trčim ni zbog sebe, ni za drugima. Ali mogu da se pravim da ne vidim i da brojim dok mi ne dosadi. Puh, za mene. Gordana Goca